Vukašina, kratak izveštaj, prvo uključenje, operativno kratko i brzo, da čujemo. Dobro jutro, Vukašine, kakva je situacija napolju? Kolege, dobro jutro vama, dobro jutro svim našim gledocima. U odnosu na sinoć situaciju kako je bilo u prestonici kada su gotovo sve frekventnije, ali i one manje saobraćajnice bile poplavljene, ovog jutra kao da ništa nije bilo, to jest ima onih tragova lišća, granja i toga po ulicama, ali su gotovo suve. Kao što je i Milica rekla i verujem da u ovom trenutku naši gledalci mogu i da vide kadrove iz prestonice, zaista je bilo poplavljeno sve saobraćajnice. Ponovo je bila autokomanda, autoput, Zemun, Miljakovac i sve druge frekventnije, ali i one manje ulice, kao što sam i rekao. Što se tiče ostalih važnih informacija za sve naše gledalce, danas će do isključenja struje doći na 6 beogradskih opština, to su Palilula, Voždovac, Novi Beograd, Grocka, Surčin i Lazarevac. Dobra vest je da neće biti isključenje vode, ali svakako verujemo da će danas biti puno posla za sve dežurne ekipe, imajući u vidu da su tokom noći izletele šahte, da je ponovo pucao asfalt, da je jak vetar nosio kontejnere, čupao granje. Videli smo da su na parkinzima čak i propadali automobili, ponovo je bilo poplavljenih i zaglavljenih, tako da pratit ćemo situaciju toku jutra i time se baviti. Eto, za ovo prvo uključenje, to su neke najvažnije servisne informacije. Mi se naravno čujemo u našem narednom satu iz hitne pomoći da ćemo proveriti kako je za njih protekla prethodna noć. Na ovom uključenju vidimo se kasnije. Mi sad idemo na